došla je danas da obiđe i da vidi dok smo stigli u realizaciji projekta zbrinjavanja medicinskog otpada koji je pod pokroviteljstvom Evropske unije sproveden u prethodnih 5 godina. Projekat je krenuo 2007. godine, završen je 2013. godine avgusta meseca. U tom periodu Pirotska bolnica je centralno mesto za zbrinjavanje medicinskog otpada. Ovde možete da vidite da se sav medicinski otpad prikuplja, steriliše u autoklavu i onda se kao komunalni otpad podlaže na regionalnoj deponiji. I sami znate da je regionalna deponija isto pod patronatom Evropske unije. I ovo je jedan oblik saradnje gde možemo da iskoristimo evropske iskustva koje će nam pomoći da naša sredina, naša okolina izgleda lepše, čistije, da naš medicinski otpad ne nalazimo svuda gde smo ga do sada nalazili. Znači, svaki otpad je bio i u zemlji, i na zemlji, i u vodi, i u vazduhu.